Dobrodošli na kanal Životna sila. Ova slatka poslastica može se koristiti na mnogo načina. Možete preliti preko voćnih salata i palačinki ili dodati u čaj ili vodu. Med u ovom receptu ne deluje samo kao zaslađivač, već i kao konzervans. Što više meda dodate, sirup može duže stajati. Istraživači su u više kliničkih ispitivanja na ljudima procenili da kamilica ima sposobnost da pomogne u borbi sa depresijom i anksioznošću. Ona također pomaže u lečenju dijabetesa i snižavanju šećera u krvi, sprečavanju osteoporoze, smanjenju upala itd. No o tome ćemo u nekom drugom video snimku. A med, kao drugi važan sastojak ovog recepta, je poznat po tome što pomaže kod sprečavanja upala u delu mozga zaslužnom za pamćenje. Sastojci: pola šolje suvih cvetova kamilice, pola šolje vode, pola šolje meda. Kamilicu preliti sa pola šolje ključale vode. Ostavite da odstoji 10 minuta i dobro procedite. Kada se malo prohladi, dodajte med u taj čaj, promešajte da se med istopi. Čuvajte u frižideru i upotrebite u roku od 2 nedelje. Ne zaboravite da kliknete na like i subscribe.